Gde mi reci, onaj, gde se šišao zadnji put? Kod kune, prijatelj. Čim te on šišao šerama? Ne znam, nija... Ajde, bola, moće malo brže, šta pušeš tu da, vidi ka, šta se ulijenio? Ajde, bola, ne radiš u veliki servis. Dođeš na rebam, polako. Joj, joj, ljudi, ljudi. Prije bi mini val napravio, nego šta vidim u kosebo. Hoćemo onu crtu što sam ti govorio. Hoćeš, ali nazad mi napravi. Nazad mi napravi, da budem different. Još nazad, napravi mu, šta ću mu još napravi? Bolam, ja plaćam za ovo, nek mi radi šta hoće. Pomalo, bolam, pa čekam. Hoće ti bradu išta dirati? Ništa, bradu, ne diraj. Brada, ništa. Dobro. Ajde, bolam, Grga, nemam cili dama, viš koliko je sako. Pomalo, pomalo, Boga, mazo, pomalo. Doćete svi na red, joj, ljudi. Čekaj, red. Čekaju me, bolam, ljudi, moram ići, kakav je ovo red? Ajte kod Nitalinov, nek vas on šiša. Ja svega ti. Malo reda. Pa ne mene ovako. Šta ti misliš, dokačeš? E, dao sam da prijem, žurim, došli mi ljudi neki. Pa sve žurim, a žurim i ja, i uvo sam došao jutro. Ajde, bolan živ, bio, molim, moram, žurim. A to se plaća. A ti crku da bog da, evo ti. Ajmo! Živ, izdrav, bio, valja li, a? Ja vidiš kako kući dođem. To je bolan njemačka frizura. A ja. Ajde, e, čućemo se, vidit ćemo se. More. Tamo sjedeći ti ja. Javi se, javi se. Čućam preko WhatsAppa. Može, vaka, voka, WhatsApp. Ajde. Dobar dan, mladić. Čekaj me ljudi, požuri, ajde, koji uvijek. Kako ćeš, koji uvijek? Koji uvijek, ajde. Vidiš ti, mazlu me jedan uvjeta rada. Vidiš, di šiša. Koji uvijek? Ko ti je krika na prevar, hoćeš pare uzeti. A mora i to neko. Firme sa strana, obleti, nemoj mi fašova da bude. Nema prka. Samo miran bude. Šta ima, bol? Pa evo malo rađe i tako. Ti? Gdje radiš? Krećim kod muje. Boga ti radi. Ajde, ajde, ajde. Miran bude s tom glavicom. Dokad će ovo trebaš, šta ti misliš, a? Pa ne znam, govore još. Eto, prijatelju, to ti je to. Ende, ajma sedeći. Stani, bolam, šta je endebola? Endebola, pa jesu rekao malo da te skratim. Ajde, nemoj me zajebati, ljudi me čekaj. Daj, 30 keka i vozdra, ajde, profesor. Pa ti normalno, nismo tri dlake skinu. Volan, daj, pa vidiš ti gdje ja radim. U šumariji radim. Pa mogao se za 30 maraka u Dubaji otićeš i išao. Daj, 30 maraka, dobro ti je i to, 30 kermi, počeš da fasujem tauzenku, kazni. Pa ti normalno, bošišam me, bolam, ljudi me čekaj. Pa da klavir sira, jel, ajde, bolan, daj, 30 keka i vidiš što je isprljio, svega ti. Ovo treba fesabit. A ne, prije. Crku da bude. Eto, je, čućemo se. Ajde. Ne valja ta čaprija, ali eto, zvaćeš ti. Ti si, prijatelj. Ajde, evo, kako prijatelj, si? Dobro jesi. Dobro. A evo, čekam, brate. Ima li pozitivni danas? Ma, ima, onaj mi valio ovaj toalet papir, pa ću ti ja to dat umjesto 30 kermi, može? A može, ti si pravi, čovjek će mi tariguće. Još mi dođeš, cener. Gdje hodaš? Gdje hodaš, momak? Išao pišat. Ko te to tako fino? Nije niko išao pišat, sestre. Što masku ne nosiš? A naručiš Banja Luke, treba. Što masku ne nosiš? Išao pišat. Govori ko te šišao. Nije, baba me jutros malo trimerom samo obletla. Ajmo govori ko te šišao, čao, kaznu pisa, di je maska, ajde. Ko te šiša? Grga. Di je Grga? Evo dvi ćoš šiša. Dvi ćoš, vidiš kako možeš. Aj sad razgovori, milici lažeš. Znači ti ja. Eto ga, gotovo ti je to lipi moj, ma skratio sam te samo tako. Dobro, eto, ništa ćeš, ajde, čuvaj mi se, vidiš da je nezgodno vrijeme. Eto ti moj lipi. Malo počistiti još ovo. Uzeo sam danas tauzenku, tako i treba. Vidiš ti šta je se to isprljalo. Ko zadovoljno, nisam sestrime, evo bolan iznio malo da počistim ovo. Pogleda, vidi, ko ono ovo, moram, znaš, održavanje, ovo ono. Nisam sestre. Nemoj bokat. A nemoj segat. A nemoj volen dva kredita, treći tražim još. Nemoj ako treba i Luka Balo. Nemoj segat, evo, molim te. Nemoj. Mora mali ljulju da ga kupi. Mi samo sa strana ovo gore mi nemoj ništa dirati. Hajde, može, sačka, ne možeš ti na prljavo sišti. Evo, šefe, samo sidaj. Ajde. To lepo. Nemoj ovo gore slučajno. Ništa, samo to malo sa strana, jel? I za ušiju. Može, ono po njemačkim, jel? Gledaj da uši ostanu na glavi. Ja, ma bit će, prijatelju. No. Ajde. Evo ga, ovako, samo malo mi ti tu, evo, odlično. Daj mi reci malo, rađi. Aj! Pomalo, bol, nisam te. Ajde. Nego, imaš ti 30 kermi, da plati to. 30 kermi? Pa moram i ja od nečega jeboga, ti vidiš da šiša. Imam, ajde. Imam. Ajde, hoćemo jednu crtu graditi.
Eto, dobro šta, dobro. Dobro, ajde, ne.